Nemam cifre jer ja u principu... Ja sam čuo da ima 6 novih. Ne radim u COVID-u. Ta informacija je igrala do petka. Do pre neki dan, tako. To je petak bio, udarni sa 5-6, ali kažem, to nije, ja nisam na registraciji, nisam na prvom prijemu, kod mene na intenzivnoj, nema pacijenata sa 6 pacijenata je bilo u bolnici... Registrovano, ne znači da su u bolnici, dakle nama je... Ne, negde su se javili. Tako je. To na to mislim, u COVID bolnici. COVID ambulant. Koja... Je ukinuta ova COVID bolnica? Pa pazite, zvanično COVID bolnice ne postoje. Dobro, ali je ono bilo tamo, ono malo parče prostora. Ne, pričamo uopšte. Okay. COVID bolnice su 17. maja zvanično okay. U Srbiji. Dobro. Smoštene, mi smo došli kući, narod se vratio, svi smo pobedili, svi smo srećni, tako da. Tako je. Ostala su dva pacijenta na ventilatoru koji su umrli, ostalo je još nešto, recimo 20-30 ljudi koji su mogli da se pokvarili, nisu, srećom nisu se pokvarili i sada imamo 12 pacijenta potpuno novih posle ove priče koje sam rekao. Dakle, euforija traje od 17. maja do negde 5. 6. juna i ovi pacijenti koji su sada na ventilatorima su od pogoršeno stanje od 5. 6. juna. U kliničkom centru ima 12 na respiratoru. Tako je, bar bilo. Pazite, da li ima neko od Piroćanaca na respiratoru? Ne. Nema sigurno? Ili vi ne znate? Koliko ja znam, ne. Da. A ovi 6, gde su? U Nišu. Svi? A Radmila Zesnam ništa nije javila. Ne, ja ovo samo se naslanjam na vas pa kažem. Vi naravno... Dakle, mi sada radimo istu priču koju smo radili. Pozitivan, sa nekom kliničkom slikom, observacija na plućima, ima pneumoniju, nema pneumoniju, Niš. I ona zvanično nije COVID još uvek, ali jeste COVID, mislim, prima svoje pacijente. Infektivna bolnica ima svoje pacijente, ima svoja 8 ventilatora koji su puni, ima kapacitete koji su puni ležeći, ide fizikalna medicina i ide stara neurologija. Sve to u Nišu. A naše infektivno ovde? Naše infektivno, nema, uhvatiti, ne znam. Ne znate. Jeste, to su kancelarije preko puta mene. Da, gde imamo respirator? Kod vas? Svi su kod mene, tako je. Kod vas? Tako je. Tako je. Ajde još ovo mi kažete, ima neka brza testiranja? Da. I iz prsta? Poluspora. Da, i ova druga. Testiranje... Koji su ovi? Šta sa ovima? Da, testiranje iz prsta koje se sad od skora radi kod nas vam je pokazatelj imunoantitela koje vi imate. Da. Postoje dve vrste, nije nije. Znači, preležali ste pa imate... Tako je. Da. I ako imate antitela, ako ste imali COVID, vi imate jednu vrstu antitela. Ako je u toku nešta, stari proces, vama je značajno, recimo, kašljao sam u... decembru i januaru, sad imam povećena je jednu vrstu antitela, to znači da je to bio COVID najverovatnije, jeli? Ako imam drugu vrstu, aktivan je proces, tu sam negde počinjen da stvaram, jeli, tu drugu vrstu i to je praktično neko usmerenje šta je sa vama bilo. Neke poznate... Imate briseve, da, aha. Se uzima bris iz nosa, grla, gde obično virus stoji, to vam je traži par dana, ali sigurno da u tom trenutku nema. To što plaćamo mi obične smrtnice. Ja ne plaćam ništa. Ne, mi obične smrtnice 1200, koliko plaćam? Stvarno. Dobro. Ima nekih poznatih ličnosti, uopšte nije bitno što su poznate ličnosti, ali su rekli, imao sam COVID. I evo ga sad. Dobro. Zdrav, šta to znači? Pa, da imao neku lakšu formu? Da je imao lakšu formu, da je dobio antitela i verovatno će biti bezbedan do negde sledeće zime. Što se tiče COVID-a. Postoji to, a on je preležao pa nema problema ili ga antitela brane? Branit će ga sigurno do sledeće zime. Da. Dobro, na kraju... A možda i dalje. Pazite, za sada do sledeće zime, možda i dalje.